Tokom predstojećih prvomajskih praznika, u petak 1. maja, pošte i banke na teritoriji naše opštine neće raditi, a prvi radni dan je ponedeljak 4. maj. Autobuski saobraćaj u petak saobraća po nedeljnom redu vožnje, železnički saobraćaj i u dane praznika saobraća bez izmena u redu vožnje. Javno-komunalno preduzeće Čistoća za vreme praznika neće odvoziti smeće. Ujedno se apeluje na sve sugrađane koji će tokom prvomajskih praznika boraviti u prirodi da pokupe sve otpatke za sobom. Ukoliko bude problema sa vodosnabdevanjem, eventualni kvar možete prijaviti na dežurne telefone vodovoda i kanalizacije 310-330 u Staroj i 321-265 u Novoj Pazovi. Distribucija također organizuje dežurstva tokom praznika. Dežuran će biti broj telefona 310-450. Objekti Medius supermarketa 1. maja radit će od 6.30 do 13 časova. 2. i 3. maja Medius radi uobičajeno. 1. maja svi Univereks objekti radit će do 12 časova. Mesara Štrbac 1. maja radi do 15 časova, 2. maja radi normalno. Mesara Iglanica 808 u petak 1. maja radi do 12 časova, a 2. maja mesara 808 radi uobičajeno.